Most u Donjoj Sirči popustio je pod naletom nabujale Morave, a kako mu je u stvari osnovna funkcija bila da služi kao nosač za vodovnu cev, kojom se ovaj deo sela snabdeva pijaćom vodom, oko 150 kuća našlo se od juče u velikom problemu. Nemaju ni pijaću, ni tehničku vodu. Za sad u Sirču je stigla samo jedna cisterna sa pijaćom vodom. Pod naletom bujice juče je popustio i srušio se viseći pešački most u Donjoj Sirči. Ovaj pešački most nije imao neki poseban saobraćajni značaj. Otkad je magnohrom praktično ugašen, nema više kolona radnika iz ovog sela kojima je to bio najkraći put do posla. Sada ga je tek po koji pešak koristio za prelazak na desnu obalu Morave. Ipak, ovaj most je kao nosač cevi za snabdevanje vodom oko 150 kuća bio od životnog značaja za ovaj deo sela. Rušenje mosta pukla je i vodovodna cev, koja život znači za nekoliko stotina žitelja Sirče. Odavde ide izvorište tu, sa one strane Morave, pumpom se baca voda u bazen gore i prirodnim padom naravno koristimo celo selo. Znači to je selo 150 kuća prikačenih na vodovodnu mrežu. I vrlo je bitno da ljudi stvarno nas sada pomognu, jer ovo je ne reši problem za nas trenutno meštane. Kada je talas naišao, on je oborio ovaj tumbas tu koji se vidi, znači oborio s tim je samim i iščupo crevo koje služi za 150 kuća. Znači to je celo selo od Kamidžore, od Kamidžorskog mosta do Gornje Siječe, to je 150 kuća koje je prikačeno na vodovod. Ova cev s kojom se sad igra matica na bujale Morave bila je praktično žila kucavica za ljude iz ovog dela Sirče. Za porodice u gradu ostati bez vode ni izbliza nema isto značenje kao za porodice na selu. Prekid vodosnabdevanja za ove ljude koji uglavnom imaju i stoku postaje dramatičan problem. Mi sada trenutno nemamo nikakvu vodu, ni tehničku, ni pijaću, ni ništa. Ajde, za pijaću manje više važno. Pijaću ćemo da odemo u prodavnicu, kupimo balon vode i to je najrešen problem. Ali problem je što ljudi nemaju čime ni stoku da napoje, niti imaju čime da se kupaju, niti ima, znači, jednostavno, te tehničke vode za WC, ništa, znači, nemamo. Nadležni su obišli ovaj deo Sirče i obećali pomoć. Za sada u selo je stigla jedna cisterna sa pijaćom vodom, ali to ni izdaleka nije dovoljno. Meštani se nadaju da će ono što je obećano kao pomoć biti ispunjeno. Vremena za odlaganje nema. Prihvatili su da to pomognu, sad ćemo da vidimo koliko će da pomogu, ali su uglavnom obećali da saniramo, znači, vodovod prvo. Znači to ćemo da premostimo, prinudno neko rešenje, ali kad bude moglo se priđe da se sanira i most. Znači to su obećanja iz vlasti naše lokalne. Stigla je cisterna pre nekih sat i po vremena, dva, dolazila je cisterna, otišla je. Da li će druga da dođe, to je pitanje. Obećali su gore da operemo mi bazen, naravno. Macan je obećao iz zavoda da donese da uradi dezinfekciju te vode, tog bazena, i da koristimo vodu koju smo inače koristili. U ovom delu Sirče živi nekoliko stotina duša. Obećana pomoć morala bi da stigne što pre, a trajnije rešenje njihovog snabdevanja vodom bude realizovano u najkraćem roku. Jer osim ljudi, na ovom području nestašicom vode ugrožen je i veliki broj grla stoke.